Škola za ljubavnike večeras u Podgorici. Šta se može naučiti, kome se preporučuje, reći će nam glumac Milan Kalinić. Sa njim razgovara Aleksandar Babić. Iris, hit predstava koja je oduševila region, igra se večeras u Podgorici, a sa nama je poznati glumac Milan Kalinić. Gospodine Kaliniću, dobroveče. Dobroveče. Predstava priča o porodici u Italiji tokom 60-ih godina. Koliko nam je blizak taj način života sada iz ove perspektive? Pa, ova predstava govori o bračnim odnosima, bračnim problemima, preljubama, tome kako uđemo u neke kolotečine bračne i onda zaboravimo da se i dalje udvaramo partneru, da ga osvojamo i onda to dovodi do određenih bračnih problema. E, s obzirom da je to univerzalna priča, da svi imaju te probleme na svim prostorima i da i u bilo koje vreme, onda je ta priča bliska svima, pa i nama ovde. I na kraju krajeva zato ljudi i rado gledaju u predstavu i vole je, i kao što si ti rekao, hit predstava, zato što verovatno prepoznaju sebe i svoje probleme i svoje odnose. Premijera predstave bila je prije gotovo 3 godine. Koliko ste zadovoljni uspjehom koji je postigla? Jeste li to očekivali na kraju krajeva? Pa ne mogu da kažem da nisam očekivao. Očekivao sam. Mi smo se i napravili smo takvu ekipu zajedničku da napravimo dobru predstavu. I znali smo šta radimo i šta pravimo i šta hoćemo te prste. I na svu sreću to je tako ispalo. Ali ja sam očekivao i nadao sam se i pre 3 godine bila i mi je igramo onako baš i dalje punom parom i nadam se da ćemo... Ovo su one predstave koje mogu da se igraju dokle god su glumci sposobni za igranje. Igrate je često, zato je i popularna i uspješna. Mijenja li se nešto u hodu? Pa ne, znaš kako, ovo je vodvilj, vodviljska predstava, komedija zabune, brza je, puno ulazaka i izlazaka i u takvim predstavama naravno da ima svaka komedija trpi improvizaciju, improvizacija je poželjna i naravno kad se desi nešto što je dobro, što publika prihvati, to ostane, ali nema tu mnogo iskakanja, jer je vodvilj jedna precizna matematika igra. Tačno se zna kad ulazi, ko izlazi, kad i tu. Ako kreneš da brljaviš, da improvizuješ mnogo, da se udaljavaš teme, onda malo gubiš i na priči i na svemu. Tako da mi to jako, jako precizno igramo. A neka škola gdje bi se učila možda duhovitost, ljubaznost, maniri, ne bi loše došla ni sada. Šta vi mislite o tom? Ne da ne bi dobro došla, nego je pogotovo potrebna sada. Jer toga je sve manje i manje. Sve manje i manje i gubi se i ove nove generacije nekako odrastaju u ubeđenju da ako si kulturan, vaspitan, ako si džentlmen, da si slabić. Nekako to i društvo nameći, to je pogubno, to je potpuno pogrešno i nekad su šarmantni, duhoviti, lepo vaspitani, kulturni. Naravno, opet imam gupčiće, ali u pozitivnom smislu dečaci bili najveći šmekeri i devojke su uživale da budu u njihovom društvu. Sad nekako, kad si takav, nekako te svi gledaju čudno i drago, ali opet, svejedno, mislim da je to prolazna varijanta, da uvek ova strana treba da pobedi i bez obzira, mislim da ja na kraju krajeva tako vaspitavam svoju decu, svog sina, da bude takav i mislim da je to ispravna stvar i da će tako mnogo, mnogo bolje proći u životu i imati mnogo više simpatije od drugih ljudi. Milan Vasić, i vi ste odličan tim na sceni, kažemo, dugo sarađujete, ima li planova za možda još neke ovakve predstave ili nešto drugo? Pa ima, ja sam sad uradio jednu novu predstavu, isto sjajna ekipa, Olga Odanović, Vučić Perović, vaš Crnogorac iz Kotora, i Anja Mandić. Isto Idealna polovina se zove, sjajna vrhunska komedija, i s njom ćemo vjerojatno doći tamo negde mart-april, ovde isto u Hilton. I sad dok se to ne izigra, neću sigurno u skorije vreme nešto raditi s Vasićem, ali naravno da planovi uvek postoje. Inače, moram da pohvalim
mi nismo navikli da igramo ovakvim ovakvom ambijentu u hotelskim salama, ali Hilton se zaista potrudio da napravi pozorišnu atmosferu i vidim da sve više i više se predstava igra ovde, ovaj, na ovoj sceni, i mislim da je to dobra stvar, prava stvar. Vama ste popularni ovdje. Kako crnogorska publika reaguje na vaše izvođenje i na predstave, po vašem mišljenju? Misliš da sam popularan ovdje? Pa, izuzetno. Pa drago mi je ako tako. Pa gledaj, uvek su mi predstave ovde bile pune. Uvek je publika, čini mi se, uživala na predstavama. Mislim da će tako biti i večeras. Vjerujem da će i večeras biti puna sala. Hvala vam puno na razgovor. Hvala i vama. Toliko od ekipe sa terena za ovu sedmicu. Mi se vidimo već u ponedeljak.